I gde ste, braćo, kakva je voda danas? Dobrodošli u novi video. Ovo je prvi mukbang koji radim na mom kanalu. Znači, kao što vidite, ispred mene se nalazi bukvalno, šta je ovo, Danilo? Znači, šta si napravio, brat? Splačine, splačine. Znači, ovo, ja mislim da ovo jedu u zatvoru. Ako napraviš neko ozbiljno sranje, pošaljem te u tvorzu i moraš da jedeš ovako na govna. Šalim se, ovo je moja supa, ja sam napravio sam, sad ćemo da probamo, donao sam tu neke začine, ono, bukvalno sranji has. Koliko sam gledao i shvatio, svi koji rade mukbang uvek naprave neki ono, do jaja has, ja napravio svoju supu pa kao, pljuje malo, pa kao rekao, aj napravim ono, neki mukbang, neko zezanje, da vidim šta će mi postavi Delfinarija, neka pitanja. I da, naravno, ako niste član Delfinarija, obavezno bacite subscribe da uplivate u to jato delfina, ako što bi ja uplivao u supu. A, vruće malo. I lajkite ovaj video, ako vam se svidi. Mukbang je u suštini nešto što je krenulo, ja mislim, u Kini, ili Japanu, ili Koreji. Fora u tome da jedeš i da pričaš punih usta, što inače kao ne bi trebalo da se radi, jel tako? Ali ja ću to raditi zato što sam tako video od drugih youtubera i pošto ja uvijek kopiram, jel tako, svi me prozivate za to, jebi ga, to ću raditi danas. Tako da, malo za, o, previše belog luka sam stavio, smrdeću, a dobro, karantin je bleja, ono nije strašno, malo bibera, dosta, ja inače kašnjem kad stavim biber. Krenut ću odmah sa pitanjima što ne znam šta bi puno rekao, pogledat ćemo pitanja, neka pitanja koja ste mi postavili na Instagramu, ja sam postavio story. Krenemo ona, Lucijan7 Katavić kaže, baka prase ili Jota freestyle? Ok, pre nego što nastavimo sa videom, želim samo da napomenem da je sponsor ovog videa boosteroid.com, već znate, verovatno, za najjači sajt. Ako imate sranje kompjuter, sve što treba da uradite je da odete na sajt, link će biti u opisu ovog videa. I kao što vidite, možete da igrate jednu od ovih mnogobrojnih igrica na sajtu, znači evo vidite Apex, Team Fortress, Dirt, GTA 5, buras, šta god ti treba, znači tu je, eno ga i LOL dole, znači ne mogu više da igram tebra taj LOL, ono, puko sam, znači navukao sam se opet, neću da igram, ozbiljno, ozbiljno, ali ako hoćete, ako imate loš kompjuter, ako hoćete da igrate bilo koje od ovih igrica, evo i FIFA, šta god vam treba, možete da igrate na ovom sajtu, zato što radi tako da je kao da streamujete u stvari na neki drugi računar, koji se nalazi tamo u Evropi i onda vi igrate preko njega. Tako da ako imate sranje komp, nemojte da brinete, sve što vam treba je dobra internet konekcija i možete da igrate šta god vam treba. Jako čudno radi, ne znam dačno šta bih vam rekao, zato što sam i ja glup, ono IQ minus 1000, ali uspeli su da nađu način da, znači, profi rade sve igrice. Evo koliko košta i kao što vidite, 4 evra mesečno se plaća, to je čak i popust, u stvari smanjeno je, i evo da vidite i kako radi igrica, znači uđite u Call of Duty, sve puca, tebra, najnoviji Call of Duty Warzone, to sam krenuo da igram, ne skidam se, buras, gle ovo, gle kako radi, bam, reši retarda, reši. Tako da da, to bi bilo to, to je taj sajt, ako želite imate, opet kažem, link u opisu, idite posetite, i nadam se da će vam se svidjeti, idemo nazad na video. I baku i Đotu gotivim brda. Koliko je ovo je tako? Čuj da provam, brate, da čučnem dole. Baku prasta gotivim brda i znam se mnogo duže s njim i vidim se češće, ali gotivim i Đotu. Ali reći ću baka ovde, mislim, logičan odgovor, kao, ne znam šta dalje da kažem. Sljedeće pitanje od Tamare Post 5. Tamara Post 5 kaže, koliko si veza imao do sada? Mislim da moram da se posluješ ovo malo. To je moj odgovor, kao, znaš. Ovo je dobro pitanje, zato što mislim da nikada o ovome nisam kao pričao javno. Ali imao sam otprilike oko, ja bih rekao, 3 veze. I jedna jedina je kao bila ozbiljna, ozbiljna. Ta jedna koja je bila ozbiljna je bila s tom devojkom s kojom sam bio godinu i pol skoro, koja je otišla i s kojim sam snimao video, i u toj vezi ne mogu da kažem da me kao povredilo, ali sam dosta promenio pogled na cijelu tu priču, na veze i sve, i posle toga onda je odjedno vrtoglavo krenuo taj moj period kao YouTube i sve, i sada jako je malo je zajebano naći ribu, a da znaš da te ono stvarno goti, a da nije zbog slave ili tako nešto. Ovo gledajte, nemam žalim se pojene sve ovo. Što ne živiš više sa bakom? Bak i ja smo živjeli zajedno do skoro, ja mislim, 6 mjeseci. I ne živimo više zajedno zato što smo tada
U tom periodu smo skapirali, meni smrde noge, on smrdi sam. I kada cijemamo recimo neke devojke da dođu, ono, mnogo je lakše da imaš sam svoju gajbu, da kapiraš. Tako da, htjeli smo jednostavno tu privatnost i on i ja, i kada smo razmišljali o svemu tome, skapirali smo da je ovako bolje. I dalje živimo blizu jedan drugog, zato što jako često radimo stvari zajedno, blejemo, ono, dobri smo prijatelji. Tako da, živimo blizu jedan drugog i sad bukvalno imamo ono iste stvari kao kad živimo zajedno. Međutim, ja bih iskreno volio da živimo on i ja u jednoj velikoj kući, a da ta kuća bude toliko velika da dođe Gajbi, a da on i ne zna da sam ja Gajbi. E, to bih voleo. Ali... Jebi ga. Ostale kostke. Mora malo da se začini, realno, ovako, sama po sebi. Vidite, ono kao, nije ništa spec. Opro sam ruke, nemojte ja brinete za koronu. Sve je dobro. Sljedeće pitanje, kako ide sa Milicom, ko pita? Gabriel. Gabriel me pita. Gabrijej. Gabrijej me pita kako je sa Milicom. E, to je dobro pitanje, brate, što je najjače od svega. Čuli smo se, ona ja, javljala mi se na WhatsAppu. Brat, rešava, ona, naš. I čuli smo se malo na WhatsAppu, ovo ono zezanje, ja pitao kao, kad ćemo na drugi date. Ona rekla, aj, idemo, idemo. I sve je bilo super. Znaš, ja se spremio, ono, kapiraš, na drugom dejtu već mogu da je poljubim, ono, već tu imam šanse. I brate, dođe korona i pa kao budas. Ne bilo sam se, znaš, brate, ne mogu to tako, ba. Pa kao. Ali... Au. Izvinite sad zbog ovoga, ono, još malo ćemo posoliti, za svaki slučaj. I da se pomolimo Bogu da ne umem. Baka prase ili muđa? Baka prase, lako. Mislim, ne hejtuje muđu sam, ono, ne, ni ne znam ga. Šta studiraš ili šta si studirao? Lol, ajmo dalje odmah, bukvalno brište. Najlepša balkanska youtuberka. Au, presolio sam sad. Ovo nije loše pitanje, u stvari. Na Balkanu nema toliko, mislim, kod nas u Srbiji nema toliko dobrih youtuberki da su, ono, popularne. A da su nešto dobre ribe, baš, ono, baš top. Uglavnom su to one neke kao fitness youtuberke koji imaju maksimum po 100.000 subscribera. A kad pričamo o youtuberkama, vjerojatno se misli na ono Leo Stanković, Nađu Stanojević, Saru Stanković, ne znam, te youtuberke koji imaju preko 230.000, one koje su popularne, Jana Dačić, Marija Žežen. Tako da od njih mi je najljepša Marija Žežen, iskreno, nekako mi je ono, vrate, baš mi je, baš je lepotica, baš je lepotica. I gledao sam neke njene klipove, to sam rekao. Par puta u storijima. Sviđa mi se kako razmišlja. Pametna je. Djelo mi kao gotivna djevojka, kao da bi mogu da zablavim se. Bravo, da. Kad će neka pesma? Pesma izlazi posle svega ovog korona, znači pesma je gotova. Pesma šuri. Ne možete da verujete koliko je dobra. Idemo sljedeće pitanje. Baka Prasi ili Milica Pavlović? Uf, ovo je zajebano, vrate. Ovo je zajebano. Ugotivim ja Milicu, a baku znam mnogo duže, realno. Tako da ono, baka vrati. Jesi bio nekada u vezi sa najboljom prijateljicom, prijateljem? Nisam. Ali dešavalo mi se da... Nisam. Ali... Nisam, ali dešavale su mi se situacije da ono, spavam sa devojkom koja mi je bila jako dobra prijateljica. Mislim da nema tu ništa loše, iskreno, ono, ako želiš to da uradiš, brate, ako si u friend zoni, iskreno ti kaže, brat, bolje da iscimaš tebra, da izgledaš, razumeš da vidiš na čemu si, nego da budiš negdje u sredini, kapiraš da ne imaš neke mix signale i da ne znaš ni ti šta zdeša. To je najgore, brate, od svega, najgora stvar. Da moraš da izabereš sled svog života u narednih 20 do 30 godina. Šta bi odlučio? Karijera na trenutnom nivou do penzije, a da pritom imaš troje ili više dece ili velika balkansko-europska karijera, a da pritom imaš samo jedno dete? Pa najviše bih volio da imam... Dvoje do troje dece, a da mi se karijera... Za karijeru ne mogu da znam, realno, zato što... Youtuber, jako je čudno, razumeš, ti kad si youtuber, ti ne možeš da znaš gdje ćeš da budeš za 5 godina, zato što je nesiguran. Mislim,
Ako si pametan, ako dobro odigrao svoje karte, recimo Munđe krenuo snima 2015. i dalje tu, ono, dobar je, ima solidne brojke. I koliko ja shvatam, zarađuje od YouTube-a i dalje primarno. Zarađuje od svoje online ličnosti, tačnije, da kažemo, ne mora da bude samo YouTube, može da bude i ostale društvene mreže, Instagram, Facebook. Ne planiram YouTube-om da se bavim zauvek, ako mi to ne bude prijalo. Znači, ja jednostavno mislim da je YouTube dobar ako se tebi snima i to se osjeti, publika to osjeti. Zato YouTuberi ne traju zauvek. Tako da, ja nemam problem s tim da transitionujem, ono, da krenem da radim neke druge stvari. Ali, šta će to da bude i kako će to da izgleda, nemam pojma za sad, iskreno. Ali vidjet ćemo, možda bi uznosi, što ne. S kojim YouTuberkom bi bio u vesi? Marija Žežer, rekao sam već. Kada planiraš da se oženiš? Dobro pitanje. Ma da istano, ne znam ni ja odgovor. Ali rekao bi da će bude kasnije, ono nešto sa tipa 30 i nešto. Zato što vam, ja nisam imao puno veza. Pa to je to. Tako da, vjerojatno za par godina. To je bilo to, ja ne mogu da jedem više ovo sranje. Nije loša supa, iskreno, šalim se. Najsad ste uživali o mukbangu kao nešto drugčije, malo da snim i ja, ozbiljniji video. Obavezno bacite like, bacite subscribe, da ugledate prijatelj za finalo. I zapitajte me na Instagram, moj čao 19. Mislim u sljedećem klipu, a do tada, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I